Imamo 24 sata da napravimo što bolju bolnicu. Danas se Impe i ja takmičimo u tome, ali prije nego što i krenemo, želim da lajkujete ovaj video. Idemo na ovom klipu, koliko lajkova, molim te reci? 7. Šta bolam, 7, de, pa šta 7, šta 7? A 7, 77, šuti šta me vidi majmuna majmunskog, ili 7 ili 77, ljudi moji, idemo 77 lajkova, lupte subscribe, upalite zvonce i obavezno, ali obavezno dojste danas na live u 6 sati, znači sam live na trovu, tako da obavezno dođite, Impe je od 4, ja od 6, a Krško od 8 sati, link imate dole prvi u deskripciji. Uglavnom im padine, brate moj, da mi ne dužimo više, dođi. Neću od tada napravim bolju bolnicu. Halo bolam, pa polako, konjino, jedna konjasta. Squid Game. Aaaa, Squid Game, ljudi moji. Nije lutke. Bježi od lutke, bolam. E, nisam vidio nikad manju tu lutku, da ti budem iskren. E, ljudi moji, uglavnom, šta se dešava? Za početak, ovo vam je ono, bolnica, hospital tajkun, znači bolnicu pravimo ovo, ono, Impe, marš odatle. Uzmam pare, šutni. No marš odatle, nemoj moje pare uzma. Jel možeš uzeti moje pare, molim te. Uzao sam sve pare. Šta je ovo? Drži mi. Ali, nisam. Impe, nešto se dešava ovo. Nešto tipka, nešto tipka, šta je ovo? A neću ovo da uzmam, dobro? Pravimo bolnicu, jel tako? Tako je, tako je, da. Uzmeš odmah droper. Odo ja uzmat, šone, ljuj, nije to fair. Pa normalno, majmune jedan. Ja sam, ljudi moji, za početak uzao ova dva ovdje što sam morao i sad uzmamo ove ostale. Znači, tu nam ova strelca govori šta i kako. Uzijeli smo i to. Opa, stan samo polako. Inače, ljudi moji, razumljivo, sve je prihvatljivo. E, sad nova strelca kaže buy new dropper $900. Dobro, pare kako se skupljaju da vidimo. Pa skupljaju se, ljudi, pa skupljaju se. Za ovo nemamo para, tako da moramo da uzmemo ponovo pare odavde sa kase. Dobro, nadam se samo da kad napravimo boncu da to liči na nešto, nemamo još uvijek dovoljno para. Liči valjda konjino. Slušaj, da će nam dolazit ovi, razumiješ, ovi pacijenti, pa halo, Rocky, i ovo, šta je ovo, Impe? Oj. Upgrader sljedeći košta $2400. Pa kad ću početi zidova da kupujem i te zažanci? Gdje si našao konjino? A? Gdje si našao taj upgrader? Pa evo ovdje, burazir, na ćošku negdje stoji. Na ćošku. Ja, ljudi, lajkujte video, lajkujte i obavezno nam pišite da li želite drugu epizodu, jer ukoliko želite mi ćemo naravno da snimimo, jer to nam je šta pa najmanji problem, da? Daj mi reci, jel tem strelca govore gdje šta da kupiš? Isto, isto koji te... Ima da isključiš dole na Xić. Gdje ti Xić je bote Xić? A to gdje, tu, iznad mača. Aaaa, ja vidim, ja, meni smeta! Meni smeta, ona će meni govorit da će ja kupovat. Ej, da nema mene ti... Marš, majmo, pa i ti sad skonto, priznaj, sam priznaj da je sad skonto. Jesam. Eh, pa eto, pošteno, kupćemo i ovaj upgrader i onda idemo dalje, ljudi moji, brže će nam pare da idu i onda počnemo konačno sa zidovima. Znači, konačno... Jao, Impe. Šta je to? Aaa, možemo da se joinujemo u grupu i onda ćemo, buraz moj, da imamo besplatno, da magnetski nam idu pare. Jaja, daj mi reciš one s tebi će dolaziti pacijenti. Nisu, što? Kako nisu, meni dolaze pacijenti. Bogat, ti već lažiš. Evo mi pacijenta jednog, vidiš. Dje? U mom. Ima li ko tebe pacijent slučajno da hode možda? E, ima, neš vjerovat, ima. Lažiš? Ima neka rođena hoda, ne znam šta ju je pobudala. Halo? Aha, kako se zove, David? Ma Impe! Šta ti je to, boj, normalan? Ja gledam šta je ovo? Postao sam pacijent. E, čekaj, šta je? Postao ti ozbiljan pacijent, šta je? Bođ, ba, nemoj me zezati. Ne, majmune! Nemoj, Impe, ubiš te. Vidi mi bol... Ooo, vidi zidova od bolnice, braćo, moja bratine, moje sestrati. Nisam ja više Impadin, ja sam sad Impadina. Impadina, tako je. Hashtag Impadina dole u komentarima. Impadina cura fina, vidiš. Tako je, hashtag Impadina laganini. A mi idemo dalje, imamo li kakav novi dropper da kum, šta je ovo? Idemo ovo da uzmemo, braćo moja. Šta sam ja uzao, boga ti pita. Ja sam bez veze dao pare šunadne. Kogu si dao para na to glupo? A da, u pacijenti sam dao 1000. Ja vidim. Molim! Čekaj, 2000. Ja. O, Impe, ja sam kupio ovdje već jednu sobicu. Laži. O, ljudi, može li se ovdje leći malo?
Ne, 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 a šta, e, slušaj im padne, vidjet ćemo na kraju videa ko će, ko je bolju bolnicu napravio. O, evo ga, kupio sam recepcionera. O, o, to je to, šuti, ja kupim ovdje kantinu izgleda, nešto me na to podsjeća, dobro. I ovdje, a, jes kantina, ljudi jedu ovo, ono, pacijent, joj, Ipe! Šta je? Ja, evo pacijenata, burazer. Ulažeš, ulaze. Joj, ma ne ulazi, evo i sjedi i jedu, brate moj. Aha, pa to je već druga stvar. A u, braćo, pa ovo će da bude fazon ko više napravi pacijena, mislim ima pacijenata, pa bježi, ne znam, nija, braćo. Ja, pa realno, na taj neki način. Ja imam dva pacijenta za sad, ti? Nula. Imam sebe jedino sebe imam. Jedino sebe, pa dobro, ti sam sebe najveći pacijent, realno, ovdje smo kupili zidove, sad treba... Možem ti još kje dropper gdje kupiti? Hoću krov da kupim, Impe, gdje se krov kupuje? Krov? Eee, vjerojatno na krov. Impe, vanjski zidovi $100 koštaju. Nekon tam, pa nije to puno para. Aha, sad su prozor legli. Ja, vidi, plavi prozor. Aj, dobro, nije loše. Ja sam napravio sobu za pacijent. A, kupio sam vrata, Impe. Dođi sad, dođi sad ovamo, dođi sad ovamo, kupio sam vrata ovdje, ne možeš ući. Neš dođi ti ovam. Dođi ti ovamo konjine, da vidimo koliko je samo, Impe, idu pare ko lude, ja već imam skoro $2000, ne može mi niko ništa. Koliko imaš dolara? Impe. Šta je? Floor 0, floor 1, floor 2 i roof, pa burazeru. Halo? Ja i? Pa gledaj ti čovječe, nad vas pratat će da ide ova bolnica. Pa ima da bude bolnica u 16. Ooo, baš ogromna neka bolnica. Pa Rocky, pa šta je ovo sad, neću ovo da uzmem. Koga sam ovo kupio? A, ova recept, ovo security, jel? Jel ovo security ljudi, jel šta je, ne znam. Ovo, evo, toalet sam kupio. Neki, evo, menadžer vidjeti, čuj menadžer, bože ti, pomozi menadžer. Šta si kupio? Waiting area, a evo ga pacijent, ovaj zelen nekako. Jes, jest, ja sam kupio to, burazer, ko da je zombi, dobro si ti rekao. A vidiš, možeš pričat s njim, burazer. Konsultuješ ga, pricniješ, ej, dođeš do njeg, pricniješ, ej, pričaš s njim, da vidimo. Lažeš, ej. Jo, ne znam, ništa ne kaže. Znaš šta mi kaže? Šta ti kaže? A nja, toga sve razumijem, Rok. A i meni isto kaže, a pa e pa to je to, znači ista priča, isto sve, uglavnom čovjek izgleda jauče, boli ga nešto. Imam tri pacijenta, šone. Tri pacijenta, dobar si, Roki, ja imam, ne znam nija koliko ima, oj vidi ovog buraz! O, ljudi, koliko vam se sviđa, znači ovaj tajkun, ja vam objasnim. Brutala, ne mogu ja vama reći. Brutala, možemo bukvalno da ovako nešto da nastavimo, možda ukoliko vi budete htjeli, ili da snimamo drugu epizodu, ili da ovo na live-u nastavimo. Šta god vi hoćete, pišite nam dole u komentarima. Pa će da vidimo, jel tako, brat moj, tako je. Ako hoće na live-u, nek dođu danas u 6 sati kod tebe, u 4 sati kod mene. Tako je, u 8 kod Krska i to je to, razumije. Znači, langzam, da vidimo ovdje. Impe. Šta je? Stolca $550. Ova stolca $650. Ali da mi objasni zašto jedna stolca, na primjer, $600, jedna $550, jedna $650. Jedna se klima. Šta radi? Klima se. Klima se, dobro. Ima vidi vrata. Ne ser. Impe! Šta je? Po vrata se sama otvaraju, Roki. Vrata se sama otvaraju, burazer, uj para što, Impe. Sam mi je krivo što malo više para ne dobijam, mislim da sam zaslužio. Ali ja da se kupi konver, ima vjerojatno tek na sljedećem spratu, a kad ćemo sljedeći spratu kupimo. Ja kliknu na nešto im. Aj, stairs, 1300. Dobro je, nisam imao dovoljno izgleda robuxa, šta kažeš ti? 1300 stairs koštaju. 1300, jel? Jaba, ovdje... Slušaj ovo im, ja mogu čak da... Čekaj, što neće ovo da uzmem? Op, neće, braću moj. Kupio sam stairs. Kupio stairs, koliko reče para? 1300. 1300, sad ću ja da kupim, idemo ovamo, evo ga, by stairs. O, što ne imam duhove. To idemo gore, molim. Vrata se sama otvaraju i zatvaraju. Ali Impe, kupio sam stairs, ali kako da kupim sad? E, to ne znam ni ja. Halo? Ne znam ni ja, vjerujem. Stan. Žaba, sam da otvara stairs, druži. Ovdje će biti WC, čekaj, bola. Možda moramo kupit nešto još dodatno, burazer, sam polako. Aj što si žaba dao pare, već sam i ja žaba dao pare, ja ljudi moji, on je mene zeznuo duplo. Čekaj, sad ćemo ovo da uzmemo. Evo ga, uzeo sam vrata. Nam se sad nije gore da vidim otključalo ovo govno. Bogat pita koliko će koštat. Nema Impe ništa ovdje. Moramo izgleda prvo dole. Znaš šta ja kontam? Da prvo dole moramo da završimo sve sobe pa tek onda da možemo. Ja kontam, ali meni je puno ostalo. Koliko ti je ostalo? Pa još puno. Čuj, nije puno, još puno. Kako bolan to jes, normalan ti.
Šunt ništa me ne pita, evo moram... Bože, 1000 i koliko? 1150 dolara. Skupo, skupo. Skupo, skupo, mnogo skupo. Vjerovatno, vjerujem da ćemo gore na drugom spratu moći da kupimo, braćo moja, ovaj, tipa još ovi, kako se zove, dropiera. I to će da bude isto fenomenalno. Ajde da vidimo šta je ovo. Ja, ja, ali sad ne možemo, što je problem. Okej, pa ne možemo, čekaj. Ne možemo, moram ja WC sad da završim. Jes napravio WC? Nisam, WC sam ostavio na kraju kad mi se pripiša. Kad ti se? Pripiša. Kad ti se pripiša? Ja, da li, pa ti, pa ti nije. Jesmo ono. Mi glupi šone, pa mi možemo još više zarađivat kad klik ćemo E na ovu. Na koji bila? Pa na ovaj dropper. Stani bila. Pa ima Boga da se klikće neđe, jel? Ima, ima ovaj prvi dropper. Prvi, ovo je bio prvi. Aaaa, pa jel puno brže? Pa, brže, brže, ja što je nek brže kad ti radi. Stani, a moraš je držat. Ja, ja, moraš diskat i držat. Pa ne znam ja baš šta ti rekao. Zaradio, ovo, 1300, brate. Stan da vidim šta je ovo, prozor, dobro, uzet ćemo i prozore. 1700, pa dobro. Daj Bože da sam ja išta više zaradio, da ti ja budim iskren. WC, skup, brate moj, skup, skup. Šuti, skup, WC, ja ne znam kada su ove WC šolja od zlata, braćo moja. E da vidimo, drugi sprat, jel se odključu, ako nije sad impe, ja ne znam kad će. Jest! Važiš, kad se WC kupio. Jao, a ljudi. Aj. Jel mene oči varaju ili sam ja vidio 3600, odmah sam skočio tolika sam vidio. O, lažeš, 3600. Jebote, fest 3600, mogu hodat po ivici, vidi mogu, to je to. GG, braću, GG, masters. GG, ali zato, dobro, već imam preko 2000. Ako, meni si, brate, nije očekao to da kupim. Da li da ovo, neću sad ovo kupovat, bacat par, vidi ovo impebola. Ovi nisu, e, vending machine, 3000 dolara da kupim, pa ili sam drugirat? Ja, ja vidio sam ja tu, ali to je preskupo. Preskupo. Ali meni se nije otključio gore ovaj ovo. Pa jesi sve ove sobice napravio? Joj, nisam prozore završio. Kakve veze, nisam ni ja prozore završio. Evo ga, imam tačno 3600. Ljudi, jeste spremni? Braćo moje, kupujemo za otprilike, za otprilike sad. Dobro. Dobro, zidovi, okej, ovamo, da li ima dropper? Buy konvertor, jel to tu impe? A ne znam. E, konvejor, konvejor, pardon. Konvere, to je to, to je to, to je. Jel to tu? Ja, ja, ja. Ajmo, ajmo dole, dobro, mislio sam da će up, da će me ova vrata upt, ali dobro je, sreća me. Evo, sad mogu ja da kupim, kad sam morao stolce. Možeš. Stolce morao kupit. Stolce ti morao kupit, ej, konjino, ja odmah idem ovamo gore, ulažem u ovo, znači samo pametna ulaganja, braćo moja, odmah ulažite u ono što ću vam zaraditi pare. Ti pametno, ne može u jednu rečenicu da stane. Impe, marš govno jedno, znaš koliko je novi dropper? Koliko? 2450 dolara. Nemoj srati. Pa Roki, pa nemoj, ti vidiš kako stomak boli konjino, jedna konja sta. Ej, ali skonto što više? Što više imaš pacijenata, brže zarađuješ. Pa definitivno, pa po logici bi trebalo da bude tako. Međutim, sad ćemo da vidimo kako se zarađuje sa novim dropperom. Ja i ja, braćo moja. Nisam još, evo, sad. I da vidimo, ali dobro, ovo je još. O, impe, 15 dolara mi donosi. Jel, jes ti dobar. Što? Pa 15 dolara sam. Koliko ovaj dole? 10. 10, po što nije dobar, ne kvanta. Pa majmune, sad ćeš imat duple pare, konju jedan ludi. Kakve duple pare, majmune, nešto ima duple pare zato što ti donosi samo 15 plus, a viš ti koliko dropera ovdje donosi po 10 plus. Pa sta, pa polako dok kupiš svaki droper, znaš koliko će se ovo isplati ljudi, moj on pojma nije. To je već druga stvar, jedan govor konju jedan. Šta kažeš? Jesi kupio za drugi droper? Nisam, ne znam šta da li da kupim šta drugo. Uglavnom ljudi moji, slušajte me ovdje, znači sad, odmah dođite na live da vidite nastavak, ukoliko opet kažem vi dole u komentarima to odlučite, a mi ćemo ovdje sada stanemo. Iskreno se nadam da ste uživali, ako jeste like, share, subscribe, posjetite brata Impeta i to je to. Veliki, veliki pozdrav Šanta, vidimo se, čujemo uskoro. Poj!